Dobar dan i dobro... Dobar dan i dobro večer, odakle sada meni to? Da, zvuk ide. Da. Danas pričamo o prikrivenom oglašavanju. Ajde, pogledamo. Okej. Već smo snimili ovaj klip. Ali se Petar sve vreme pitao zašto se to zove prikriveno oglašavanje. Odnosno, pričamo o product placementu. Ja sam rekao, zašto bi neko rekao prikriveno oglašavanje kada je to neki stručni izraz product placement u advertisingu? To je kao kada bi skalpel, se kaže skalpel? Skalper? Da. Skalpel, ono, za operaciju, nazvao vrlo mali i oštar nož, ono, kao da bi razumeli svi. Zašto bi svi razumeli to? Znači, treba da razume valjda sestra i doktor, kad doktor kaže sestro skalper, ove, da. Ali okej, znači, kada smo u priči o prikrivenom oglašavanju, odnosno, a.k.a. product placementu, stvar funkcioniše neverovatno. Zašto? Baš zato što nemamo, da kažemo, gard prema oglasu, nego, znači, ne ide ono, kako ide, blok reklama, reklamni, kako ima, marketing, šta su sve ima? Reklamni blok. Šta piše sad na Pinku kada kreće? Reklamni blok. Reklama. Prvo je to problem. Reklama nije reklama. Reklama je oglas. Reklama je kada ideš pa reklamiraš neku stvar da nije dobra u prodavnicu, pa ti oni vrate pare ili daju ti novo. A oglas je oglas, kada oglasiš nešto da ti ili prodaješ ili ideš šta god. Okej, vrati se na. I ako imaš, ako je taj gard pao, odnosno ako ne shvataš da je to oglas, on mnogo lakše će da dođe do tebe. Zato prikriveno, odnosno product placement, dosta bolje funkcioniše. Evo, product placement, jedan od najboljih je dnevnik i političari na njemu. Oh yeah! Oni se faktički bore konstantno za glasove i tada nemaš ovaj kritičku distancu do toga da je to oglas. Nego misliš i dalje da gledaš dnevnik i misliš da gledaš neke informacije, ali te informacije su u stvari napravljene tako da dobiju poene, da ti političari dobiju poene. Druga stvar. Kada recimo, ko je gledao, Back to the Future, Nike, one, zvuk, znači ono kao, to je dobar product placement, kapiraš ono, jer šta je Nike drugim rečima rekao, mi u budućnosti ćemo i dalje da postojimo i da dominiramo i Reebok i Adidas i svi oni će da budu mrtvi, mi ćemo samo da pravimo super cyber patike, ono, ne znam, ko nije gledao, a ti možeš da okrećiš taj klip. Okej. Okay. Ali opet sa druge strane, ili ne znam, Apple kada, pošto je bio ovaj, u Pixaru, bla bla, znate celu priču, znaš ti radiš na kompjuteru, suptilno je stavljeno ovde, vidiš još tada su osvetlili logotipovi, ovaj, u stvari ovaj logo, i ti gledaš Brad Pitta kako ne rešava svet, na Apple kompjuteru, ti hoćeš da budeš kao Brad Pitt, znači ja moram da koristim kompjuter taj, odnosno Apple kompjuter da bi postao oni, to je to, i to funkcioniše. Ali neki put je čip. Znaš ono, neki put kada ovako, bukvalno ovako drži čašu, ono, ovaj, da bi se vidio kao Starbucks znak. To onda vidiš da je malo... Kao onaj klip Trumanov show. Pa kada ova dođe i ovako priživio. Why don't you let me fix you some of this new Mococo drink? All natural cocoa beans from the upper slopes of Mount Nicaragua, no artificial sweeteners. What the hell are you talking about? Who you talking to? Gledaš ono, s kim pak je, otkud odjednom sada to? Turske serije su pobedile. Šta su ono, u jednom trenutku, bukvalno vadi deterđentku, ono, ja sam počeo pričam bukvalno scenariju iz reklame. Da li si probala ovaj omekšivač? Mislim da je najbolji omekšivač na... Da. Kada je reč o društvenim mrežama, pogotovo influenceri, ono, da rade dosta product placementa, to je odličan način da oglašavate vaše usluge, vaše produkte. Baš zato što nemamo taj, ali morate da nađete nekoga koji stvarno to zna dobro da plasira, kapiraš. Koji zna, koji nije ono, ja vidiš šta sam dobio, pape, pa ne znam, nija, kao, pa kutija, pa ovo, ono, znaš, i vidiš, okej, to je to. I, ono, reklama je. Mnogo je bolje kada vidiš da neko to koristi, jel ti hoćeš da se, ti, znači, te influencere gledaš i diviš im se i hoćeš da poprimiš deo njihove identitete i najlakše kroz produkte koji oni koriste. Tako da, još bolje ne samo to da otvoriš, pa kao ja, mislim, oni to moraju da rade zato što klijenti to traže od njih, ali ja mislim da klijenti bi trebali da traže da se oni zaljube stvarno u te proizvode, da se druže sa njima, jer imaš taj influencing earned i paid.
Znači, ako ti zaradiš taj influencing zato što si što se druži sa tim ljudima, kapiraš, i onda oni počnu da plasiraju taj tvoj produkt na jedan potpuno drugačiji način, na koji nije klasičan. I ja vidiš šta sam dobio. By the way, 20% popusta ako, znaš, idete preko, ne znam, nijamo mog linka ili kako god. Nego ako vidiš da iskreno neko, mu se sviđa taj produkt i pustiš njega da ispriča to što on misli, pustiš ga da malo proživi taj produkt i da ne da mu kažeš, e sada to i hoću u četvrtak u jedan, nego ono, nađi ti vreme, ono, kada stvarno budeš koristio to i budeš imao interakciju s tim, ako ti dođe da snimiš story, snimi story, mislim, na kraju krajeva osjetit ćeš se, ono, aha, to je to. Taj način, ja mislim da je dosta pametniji, jel? Znaš, mi smo užasno pocenili ljude. Pocenili smo ih zato što, to sam pričao, ja mislim, jednom, znaš, televizija je morala da gađa onaj sredinu da bi ono kao bila zanimljiva malo i ovim ono kao intelektualcima i ovoj raji, pa čak ne ni sredinu, nego malo ispod sredine. Tako da, pre nego što pogledate drugi deo ovog klipa, obavezno lajkujte video, subscribeujte se i pustite neki komentar šta vi mislite o prikrivenim porukama i šta mislite kako bi vi preveli product placement. Prikrivene poruke, mislim da nije ništa tu prikriveno, loše je zamišljeno. Malo ispred sredine, ispod sredine su gađali. I onda, znaš, smo mi mislili da su ljudi debili, malo te ne, ono, kao, znaš, kad pogledaš većinu, ono, oglasa i svega, znaš, kao da pričamo sa retardima. Ne, mislim da sada više ne mora, zato što imamo drugačije komunikacijske kanale koji trpe, ono, i duže priče i da se razvije priča o nekom temi, kapiraš, i ono što smo primetili da imamo gomile ljudi koji stvarno, znaš, su pametni, ne moraš da ih tretiraš kao debile. Ja vidi šta je ovo. Ne, brate, ono, reci mi stvarno kako jeste ono. I zato će neki influenceri da dobiju tu kredibilnost i da budu bitni, drugi neće, ono. Znaš, da će kaže, okej, ovaj, brate, pokretan Photoshop, Teleshop. Najbolji oglasi funkcionišu kada ih ti ne očekuješ na tom mestu, kapiraš, ono, jesi tada otvoren do toga. Ako ja tebi dođem i kažem, slušaj, sad ću nešto da ti prodam. Ti kažeš, neću da te slušam, ja neću da ti dam moje pare, a priori, ja ne želim da mi niko ništa prodaje. A ako si ti otvorena do neke ideje, tipa, aha, to je, ne znam, Rihanna, lupam, bilo šta, i vidiš, aha, ona tako živi, tako radi, blablabla, i koristi fucking taj lipstick. By the way, Rihanna je, jeste videli šta Rihanna radi na TikToku? Ne. Znači, nevjerovatno, ona kao fashion blogerka, ništa drugo, koristi ovo, pa možete ga koristiti ovo, ja ne znam, možda su to neke njene šminke, nemam pojma ni ja, da. Pa da, ona ima svoju lipstick. Aha, pa možda zbog toga, da, ali bukvalno, da, bukvalno kao, u svakom slučaju, znaš, to je product placement, kaže, ok, ja hoću deo identiteta toga i onda ću da kupim to, jer nema ništa, aha, sad je blok reklama. Mada po pravilu bi, znači, sve što dobijaš, bilo kakve informacije, bi trebao da znaš tačno o čemu se radi. Ali to je bilo to od mene za danas, hvala da ste gledali i vidimo se sledeći put.